Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u Svetlo. Danas najvažnija tema zdravlje i doktor koga svi dobro znate, doktor Saša Lakumović, koji je holistički gleda na čoveka. Jer jeste da imamo napredak medicine, napredak tehnologije, ali imamo mnogo i ne samo bolesnih, to već svi znamo, ali imamo, čini mi se, nekih sve atipičnih simptoma. Čak i ljudi koji su medicinski zdravi, sa dobrim rezultatima, a ne osjećaju se dobro. To nam je zapravo najvažnije, doktori, da nam objasni šta je to. Doktore, dobrodošli u Svetlo. Bolje vas našao. I Da, vas i gledalce. da, baš, eto, vi jeste doktor koji ne posmatra onako svaki organ pojedinačno kako ste učili, jer verovatno ste davno shvatili da je čovek čitav sistem i da ako on ceo i ono kako se osjeća i kako on doživljava neke stvari, džabe i modern način lečenja. Da. Pa u posljednje vreme mislim da se ne samo ja, nego mnogi doktori i nutricionisti i fizijatri i ljudi koji se bave zdravljem polako se vraćaju na ono što smo imali pre 100 ili 120 ili 150 godina, nekim prirodnim metodama koje su se pokazale dobre. Dobro, možda sam otišao predaleko, bilo je to i pre 50 i pre 20 godina, samo nije bilo tako rasprostranjeno. Recimo, znači, ja koliko znam, u Nemačkoj je jako dobro zastupljena ta prirodna medicina i baš su ovako doktori se pre nego što vam prepišu lek, preporuče vam nešto prirodno ako ima prostora u samoj priči što se tiče terapije. Ali ono generalno treba gledati telo kao celinu, a mislim ja čak kako sad izučavam ove kvantne mehanizme, treba nas gledati ne samo kao jednu celinu, nego smo mi svi celina. Znači, svi ljudi na ovom svetu su deo jedne celine, ali to je jako teško ljudima objasniti, jer mislim, lagano je u stvari, eto, kad vam se desi neka epidemija, mnogo ljudi oboli. Znači, zašto? Znači, to, verujem da znači, jako je teško dati taj odgovor. Ili recimo u jednom kolektivu neko dobije prehladu i na jednom su svi prehlađeni, mislim. A svi će da kažu to su virusi. Ok, mislim, ali zašto velika većina onda dobije taj virus? Zato što im ne radi telo dobro, odnosno nemaju dobar imunni sistem, odnosno nešto su zapostavili, znači nisu celina. Jer kad ste vi celina, onda ne može, znači imate dobar štit, imate dobru odbranu i onda je patogenu jako teško da izazove problem. Jer vi imate svoje odbrambene mehanizme koji vas štite, brane i ja volim da kažem kakav vam je imunni sistem, tako vam je zdravlje. Ako vam je imunni sistem dobar, zdravlje će vam biti dobro. Ako je loš ili preterano radi kod alergija, onda neće biti dobro. Da, i pa eto, imamo sve češće alergije, znači to je taj prestimulisan imunni sistem zapravo. Pa tu ima svega, znate, pošto mi u posljednjih, kako da kažem, 30 godina ishrana nam je sve gora. A i ono što jedemo i mislimo da je dobro, jako je malo onih, kako da kažem, izvornih biljaka koje su jeli, na primjer, naše bake i deke ili mi kad smo bili mlađi. Znači, to se menja genetski, se prave sorte koje su izdržljivije, a tlo je sve više osiromašilo hranjivim materijama. I onda mi nemamo, znači, dovoljno hranjivih supstanci koje jedemo kako da kažem, insuficijentni smo u tom smislu, s jedne strane, a s druge strane sve više smo opterećeni od toksinima. Ja imam jednu knjigu koja se zove Kako postati i ostati zdrav i sad sam tu počeo, znači sa pričom, imamo 7 nivoa razboljevanja. Znači prvi nivo je vi nemate dovoljno energije da završite dan. I šta će vaše telo da uradi? Ono će u tom momentu da gleda kako da uštedi energiju da bi pregurali dan. Znači taj prvi stanje se zove enervacija, znači nema dovoljno energije. I šta je telu najmanje bitno u svakog dana kad radi od svih bitnih funkcija, znači to je disanje, varenje,
kretanje, znači šta mu je najmanje bitno? Da izbacuje toksine. Znači on kad nema energije, on prestane da izbacuje toksine. I vi onda ulazite u sljedeći stadion koji zove toksemija. A mi smo već opterećeni toksinima. Znači hrana koju jedemo je špricana, obrađivana različitim hemikalijama. U vodi možemo naći različite hemikalije. Znači u vazduhu imamo različite hemikalije i sve je to strano našem telu. Znači naše telo mora s tim da se bori. I sad dolazim do toga što ste me pitali, znači naš imunni sistem, ajde da kažemo sad ovim jezikom koji će svi da razumeju, puca na te toksine, odnosno na posljedice zarobljavanja tih toksina, jer njegov zadatak je da reši taj problem. I on se ispuca tu i onda vam dođe, znači, nešto što inače ne dolazi i što bi možda on to rešio kako treba i vi imate bolest, odnosno autoimunu bolest. A autoimuna bolest najčešće nastaje jer su vam crijeva prljava. I onda, znači, ta crijeva koja kada jedete, znači one imaju one sitne trepetljike, crevne resice, koja recimo da su ovo crevne resice, i vi ako se ne čistite, znači ne bavite se detoksom, hrana koju jedemo, znači pogotovo belo brašno, polako se nakuplja ovdje između. I od gore može da se desi da stvori čep, što se najčešće dešava. I sad imate manji deo crevnih resica preko kojih može da se apsorbuje hranjive materije, vitamini, minerali, aminokiseline, a veći deo je zarobljen. Sad šta je najgore? Što ovdje ispod, znači ovdje ispod gdje je čep, tu dolazi do truljenja. I pošto je ovdje gore čep, ti produkti truljenja, znači koji su jako opasni, ne mogu da idu gore, nego ih upijaju naše crevne resice. Sad, u tim produktima se nalaze razne supstance koje izazivaju alergije. Jer jednostavno one nikad ne bi prošle da se to nije desilo. Znači, imamo takozvana leaky gut ili propusna creva. I to je sada u posljednje vreme vrlo često, baš zbog tog lošeg stila ishrane i loše hrane koju jedemo. Znači, mi jedemo prerađenu hranu, da ne kažem, znači, ajde sad moji baka i deka i s jedne i sa druge strane, pre 50 godina meso se služilo jednom mesečno ili 2 put mesečno. A mi sad malte ne imamo svaki obrok sa mesom. Znači, mesu treba jako mnogo da se provari. Kada ga iskombinujete sa brašnom ili sa nekim takvim ugljenim hidratom koji nema vlakna u sebi, onda se mogu stvoriti ovi čepovi. I onda vi imate stvaranje tih supstanci koje kada to krene da truli, ulaze u naš organizam. I onda dođu na neko mesto, znači sad zavisi šta se tu stvorilo, ali često se sad znači dešava da recimo imamo Hashimoto, znači štitnu žlezdu, dođu tu i onda sad naše imune ćelije hoće da reše tu supstancu koja inače nema šta da traži u našem telu. Ona ne bi prošla da su creva zdrava. Ali je prošla i sad ali pošto su one ušle u naše ćelije, one napadaju naše ćelije. I jednostavno tako dolazi do autoimune bolesti. Da bi se to rešilo, mi uvek u holističkoj medicini krećemo od čišćenja, odnosno detoksikacije. I ta detoksikacija nekad traje kraće, nekad traje duže. Jednostavno moramo pristupiti svakom pacijentu ponaosob. Dobro, pre nego što nam kažete za detoksikaciju, kada pominjemo meso, jer to znači da ono uopšte ne treba da se konzumira ili ponekad ili u određenom obliku ili u određenom mesu. Znate kako, to zavisi sad od onog ko će šta da vam priča i kako živi znači generalno bi savjet bio da jedete samo ono što je prirodno neprerađeno. Znači to su voćke i povrćke. I da ih što manje obrađujete. Ali znači to je sad, kako da kažem, u savremenom svetu, životu je ovo malo teže sprovesti. Drugo, naše navike su prevazišle to, da tako kažem. I vi sad, mislim, imate, kad odete u restoran, 3/4 ili i više jelovnika je sa mesom. Više, da. Znači, onda te porcije su, kako da kažem, sve su ogromnije, veće. Da.
I jednostavno, em što dobijete nešto što možda nije nutricionistički dobro, em što dobijete to u jako velikoj količini. I onda ako ste sad odrasli, kao što sam ja odrastao, da ne sme ništa da ostane u tanjiru, Normalno. onda vi ćete da pojedete to sve i prešćete se. U stvari treba da budemo neki 70-80% puni i da tu stanemo. E sad to se isto uči. Znači i to nije tako da, ako se vratim sad na vaše pitanje, znači meso, e, kako da kažem, može, ali jednom nedeljno, jednom u 3 dana, jednom mjesečno, neko svako nađe neku svoje odnos kako mu odgovara. Ako već ne može bez mesa. Ako može bez mesa, bio bi savjet da se ne jede meso. Znači to je najprirodnija hrana je, ako ga uzberete u prirodi, to je najbolje da je jedete odmah posle ubiranja, zato što u njoj onda ima najviše biofotona, a biofotoni su život. Znači, sva hrana koja vam stoji gubi svoju energetsku vrednost, a nama baš iz nje treba energija. A energija je najviše kada je ona povezana s prirodom. I mi kada smo povezani s prirodom dobijamo najviše energije. Zato ja savjetujem mojim pacijentima da idu da šetaju po travi, da šetaju po šumi, da grle drveće. To sad nekome ko nije upućen u ovu priču deluje smešno ili čudno, ali definitivno mi smo se odrodili od prirode. Mislim, ja kad sam bio mali, bilo je normalno da bosi trčimo po zemlji, po travi i da se tako igramo. Danas savremena djeca to ne rade i zato imamo sve više ovih različitih bolesti koje nekada su bile jako retke. Između ostalog i alergije nisu bile tako česte kao sad. Pa čini mi se nije ih bilo uopšte i neke bolesti su zaista bile vezane za određen uzrast. Sada to više nema Da. pravi. Pa evo, reću vam jednu činjenicu, znači imamo onu knjigu u kojoj su skupljene svi bolesti, mi doktori po tome radimo. Znači svaka bolest ima svoju šifru. I mi još uvijek radimo po 11. izdanju te knjige, a sad je izašlo 12. Ja mislim da je 11. i 12. I prošlo je nekih 30 godina između ta dva izdanja. 70.000 bolesti novih je ubačeno u novo izdanje. Mislim 68, ajde da ne zaokružimo na 70.000. Znači za 30 godina smo našli 70.000 novih bolesti. Mislim, to je sad medicina, ona ide ajde da kažem narodski, u sitna crevca, jel tako? Ali suština priče je da sad svaka obolenja ima neku svoju šifru. A nekada smo imali, kako da kažem, 10 bolesti i to je bilo, ajde, ne znam baš da li je 10, ali bilo je mnogo manje. I sad tu ja imam jednu priču koju pričam na predavanjima. 1903. godine u jednom gradiću u Americi doktor u naselju od 70.000 stanovnika godišnje je imao jedan srčani udar. Znači, za cijelu godinu je imao jedan srčani udar. A dok vi i ja ovo sad pričamo, u Beogradu će se desiti između 5 i 10 srčanih udara, u cijeloj Srbiji možda 50. Tako da drastično je to otišlo u nekom pravcu, a to je opet posljedica tog lošeg stila života, lošeg načina ishrane i naravno ovog stresa koji nas, mislim, kosi sve redom. I imam često pacijente koji dođu sa različitim problemima i sad pokušaš da mu pomogneš na ovaj način, ne vredi dok ne rešimo stres. Ako imate stres, teško je rješavati drugim metodama, zato što vam onda životna energija ide na stres. Kad ste pomenuli i da izučavate naravno i kvantnu medicinu i kvantno delovanje i da smo svi mi jedna zajednica, ono što je meni prošlo kad kažu ljudi, a ne odnosi se na taj medicinski problem, kada imaš stres, obično svi imamo i izvor tog stresa, džabe ozdravljenje, to je nemoguće ako se ne odvojimo od tog izvora. Sad nekima je to teško, nemoguće, ali to je to, doktor. Pa, evo, znači, da objasnim ljudima, svi pričaju o stresu, ali šta se dešava u stresu? Znači, stres je osmišljena reakcija da nas spasi. Znači, to je reakcija koja ne samo nama, nego i životinje imaju stres. Znači, a u stresu šta se radi? Znači, ako se osjetite da ste jači, vi napadate. A ako se osjetite da ste slabi, vi bežite od napadača. Znači, to je stres.
I sad šta se dešava? Vi za napad ili za bežanje. Vama trebaju mišići, treba vam srce da pumpa, treba vam kortizol i adrenalin, znači dva hormona i trebaju vam pluća da dišete. Svi ostali organi, znači mozak, oči, dobro trebaju vam možda i oči, ajde, ali znači jetra, creva, slezina, bubrezi, to vam ništa ne treba. Reproduktivni organi. I sad u stresu, znači da li ćete napasti ili bežati, vaše telo kaže, aha, treba mi ovi organi da rade i tu sad ide sve. Ide krv, ide kiseonik, ide energija, a ovi ostali organi idu na stanje mirovanja, odnosno preživljavanja. Ne dobijaju dovoljno, dobijaju taman da mogu da preteknu. I u prirodi, znači životinja koja živi u sadašnjem momentu, njoj stres traje 5 minuta, ili je pobegla, ili je pobedila ovog, ili je taj neki pobedio nju. Znači, ako je pobegla ili pobedila, u roku od 10 minuta, znači, posmatrajte mačke, posmatrajte kuce, posmatrajte ako imate neke filmove. Samo se ovako protrese i izbacila je stres. Mi ljudi to ne radimo. Znači, pogotovo što sad dođeš na posao, šef te iznervirao, ti bi sad da ga napadneš ili bi da odeš s posla, ne može ni jedno ni drugo. I šta? Skupljaš stres u sebi. Ali taj stres u sebi znači ovo što sam rekao. Znači mozak ti ne dobija dovoljno kiseonika i krvi i hranjivih materija. Isto se dešava s crevima, sa bubrezima, reproduktivnim organima. Znači sve ono što ne treba ne dobija dovoljno. Znači to vam je kao onaj travnjak kad imate ono zalivanje, pa oni ćoškovi ne dohvati voda tamo. I to se polako suši. Tako isto i kod nas. I zato stres mora da se reši. A rešavanje stresa moraš svesno da ga sagledaš i da vidiš šta možeš da uradiš u tom situaciji. I to je mnogo lagano reći, ali je teško sprovesti, jako teško. A ako imate stres, sve ostalo što poduzimam ima 50% manje efikasnosti i možda manje od tih 50%. Možemo mi da naučimo da moramo da rešavamo stres. Budu umanjene te reakcije. Ne znam kako je se to svesno uči, jel to, ili na koji način to? Pa vidite, znači tu su sad tehnike disanja, tehnike postavljanja pitanja samom sebi, da li to meni koristi, kako mi koristi, šta me uči. Znači jednostavno uzmete da dišete određene tehnike disanja, znači duboko udahnite, zadržite vah pa izdahnite da se smirite jednostavno. A kad se smirite, iz mira možete doneti jako dobre odluke. Kada ste uznemireni, ne možete donositi prave odluke. I ima, znači recimo Siniša Ubović ima knjigu Povratak u mir. Ja preporučujem ljudima da to pročitaju. Znači jako je bitno kad god izađete u nemir da se vratite u mir. Znači tamo on pokazuje neke tehnike kako se to radi i tako dalje. Znači jednostavno mora svako pronaći priču za sebe kako da se vrati u mir. Jer jedino iz mira možete donositi prave odluke i živjeti dobar život. I ono što ljudi sada, kako da kažem, kad ste u nemiru, ljudi ne shvataju da postoji samo sada. Znači nema sutra, ne postoji. Znači to je samo reč. Jer kad dođe sutra, ono je opet sada. A ono što je prošlo, to isto postoji kao reč. Prošlo je. Tad je bilo sada. I sad, kad ljudi to shvate, onaj ko shvati, on živi u sadašnjem momentu. Evo, ja sam sada, dok sam dolazio kući da bi se uključio na intervju, znači, sečete neko u saobraćaju. I sad ti bi najradije trubio sve. To sam sad zamislio, reku čovjek žuri, aj dobro, ok. Što bi ja sad njemu trubio, možda me neće ni čuti u onoj buci. Jednostavno tako je. Da. Bogu hvala, nismo se sudarili. I tako treba na to gledati, jer jednostavno ti se izvičeš u autu na samog sebe, a on te ne čuje, recimo. Ej. Da. I još si digao sebi adrenalin malo, a to ti nije trebalo. Jer ti adrenalin, kako da vam kažem, kortizol je kao vlaga na gvožđu, on nagriza naše telo. I onda vi ne znate gdje će da pukne, gdje će ta rđa najviše da zahvati. A to je obično u različitim porodicama imate različita mesta gdje se okidaju bolesti. Mi to zovemo locus minoris rezistencije.
odnosno mesto gdje se javljaju bolesti u nekim porodicama. Neki kažu da je to vezano za genetiku, ja sam više pobornik epigenetike, a epigenetika znači da vi sa svojom okolinom možete da napravite bolest, ali možete i napravite zdravlje. I nema nikakve veze sa ovim genima. Zašto? Se u nekim sad porodicama više javlja recimo kardiovaskularno, zbog načina života, zbog načina ishrane. Znači, vaša majka je učila da kuva od njene majke, a njena majka je učila opet od njene majke i jako je malo usvojila nečeg za strane. I tu se onda pojavljuju određeni obrasci kuvanja, određene namirnice koje se ponavljaju na nekom nivou i onda ako vi sad godinama ne jedete određene vitamine i minerali ili jedete minimalno, to će u jednom momentu da se odrazi na istom organu, jer taj organ voli to. Da. A kad ste pomenuli creva, moguće zaista da su creva centar našeg organizma i da sve ide iz... O crevima bi mogli da pričamo 2 emisije, ne jednu. Znači, creva su, kako da kažem, imate onaj vic, ali neću sada ga pričam, gde na kraju creva kažu da smo mi glavni. Ne znam da li znate taj vic. Ne. Znači, mozak kaže ja sam glavni, onda srce kaže ja sam glavni, na kraju creva kaže ja sam glavni. I oni kažu, ma ti creva smrdljivko, razumeš, on kaže, i creva zatvore, nema izlaska. I kad je sve počelo da smrdi, onda su rekli, da, ti si glavni. Ti si glavni. U stvari to jeste tako. Znači, ako creva ne rade dobro, mi smo u velikom problemu. Evo daću vam sada primjer, u zadnje vreme se sve više pojavljuje literature da je u 30 do 35% osoba sa depresijom i u stvari imaju zatvor. Znači imaju problem sa pražnjenjem. I kad im rešite pražnjenje, rešite im i depresiju. I sad kaže psihijatri 21. veka će možda da uče kako se leči zatvor, da bi lečili uspešno svoje pacijente. Tako da to su neke sada stvari što se tiče creva jako, kako da kažem, uobičajene. Još je Hipokrat rekao, on je pre 2200 godina živeo, da sve bolesti dolaze iz creva. I u Americi imate izreku, kaže, smrt dolazi iz creva. Tako da o crevima treba dobro da brinemo. Malo pre sam promenio taj leaky gut, to je sad savremeni naziv, a taj leaky gut znači propusna creva. I imate u stvari 5 vrsta propusnih creva, a najčešće vrsta su kandida, creva koja su ispunjena kandidom. I kandida nam je veliki problem. Zašto? Zato što je ona prediktor, da tako kažem, odumiranja. Što imate više kandide, veći ste kandidat za neku ozbiljnu bolest. Jer kandida je baš nezgodna i za terapiju i za lečenje, hoće da se ponavlja i ako imate kandidu na bilo kojem delu tela, znači nokti, između prstiju, u ustima, znači imate je sigurno i u crevima. I treba to tretirati jer jednostavno kandida, sad šta je kod kandide interesantno? Kandida voli šećer i sad ako ste zavisnik od šećera, onda znajte da imate mnogo kandide, ona kaže ajde malo da papaš ono što ja volim. Tako da kandida je i ta creva su najčešća i to treba tretirati. Ali znači kad sam već krenuo kod creva, treba da se uradi čišćenje creva i detoksikacija minimum 2 puta godišnje. Znači i to je najbolje da se rade kad je ravnodevica. Znači ravnodevica je kad prelazi zima u proleće i kad prelazi leto u jesen. Vi u stvari tad pripremate organizam za tople vremeno i to pripremate posle organizam za hladno. A čistite ono što je bilo pre toga, jel? Zimi je jedan način ishrane, leti je drugi način ishrane. Zimi je malo teža ishrana, jel tako? Nije nam sve dostupno, mada sad u supermarketima jeste, ali je sad to upitno koji je kvalitet toga što je u supermarketima kad mu nije vreme. I
leti je mnogo lakša hrana i mnogo je dostupnija ta prirodna ishrana. I sad taj detoks, znači to treba svako da prilagodi sebi, jer svako od nas je priča za sebe, i da ga sprovede na različite načine, znači ono što njemu najviše odgovara. Ali treba da ima rezultat, znači da bude stvarno očišćen. Jer jednostavno, ja imam, znači u knjizi ovo je napisano Hope's stil, odnosno način života. Hidriraj, očisti, purificiraj. Znači hidriraj dovoljno vode, očisti detoks i onda ideš purificiraj, uništavamo kandidu i ostale parazite. I onda imamo popuni i očuvaj, na kraju sačuvaj. Tako da to bi trebalo da se uradi. Tako trebalo bi da se živi. Nažalost, velika većina ljudi nije nikad uradila detoksikaciju dok ih ne natjera neki problem. A tada, neću reći da je kasno, ali tada moramo možda češće da radimo detoksikaciju. Drugo, čišćenje od parazita isto tako je, treba da bude redovno. Zašto? Jer paraziti se hrane ovim toksinima, oni vole ove toksine koje mi konzumiramo, da tako kažem. Ja volim na mojim predavanjima da kažem, da biste bili zdravi, vi morate jednu jedinicu toksina da izbacite više u toku dana nego što ste uneli. Znači, uvijek mora jedna više nego što više izbacite, to bolje. Ali, jer u našem telu se i stvaraju toksini, jer produkti našeg metabolizma su na neki način toksini. Znači, supstance koje nama ne trebaju. I to treba da izađe napolje. Znači, to najčešće ide preko bubrega i preko jetre. Preko creva pa jetre. Znači, ako ta tri organa ne rade dobro, ako su oni zaštopani, a dešava se da su zaštopani, onda vam kreću otrovi da izlaze preko pluća i preko kože. Kad vam se pojavi na koži bilo kakav problem kožni, to znajte da ste dobro zatrovani i da je krenulo preko kože da izlazi napolje. Tako da treba raditi detoksikaciju redovno. Na koji način? Doktore, internet je prepun tih savjeta o čišćenju creva, ljudi su prestali da razmišljaju o tome. Evo, znači, najprostije, znači morate da u toku detoksikacije pijete mnogo vode. Mnogo, šta znači? 30% telesne težine. Znači, ako neko ima 2,70 kg, to je 2,1 litar u toku dana. Ako je toplo, ako ste fizički aktivni, ako se bavite sportom, onda treba dodavati i do 6 deci na tu količinu. Onda, znači, morate naći način kako ćete da se čistite. Imate ekstremne načine da se baš podvrgnete da ne jedete ništa. Znači, da baš bude pravi post na vodi. Pa imate suvi post, pa imate autofagiju, pa imate, znači, određene suplemente koji mogu da vam pomognu oko čišćenja. Pa onda imate, mi koristimo i frekvencije po Huldi Clark, po Raifu, znači frekvencije koje mogu da vam pomognu kod čišćenja. Pa onda na to, znači, imate razne čajeve, pa imate metodu po Brojsu. Znači, Brojs traje tačno 42 dana. Zašto on traje 42 dana? Ako vi 42 dana izgladnjujete svoje telo i dajete mu samo osnovne stvari, ono će da jede sve ono u sebi što ne valja. Znači, poješće sve što ne valja i vi ćete biti čisti. Ali morate se pridržavati celog protokola. Jer potrebno vam je 41 dan da on odradi svoj posao. Onda recimo ako čistite creva treba da to radite minimum 4 dana. Zašto? Zato što se sva crevne resice, sve ćelije u crevu se obnove za 3 dana. Da biste bili sigurni da ste ih pokrili sve 4 dana. Onda kad smo pričali o crevima nismo pričali o mikrobioti. Znači, nju treba obnavljati. Kad se radi čišćenje, treba poslije toga popunjavanje creva sa dobrom mikrobiotom. Znači, mikrobiota je nešto s čim se mi rađamo. I jako je bitno da li je beba rođena prirodnim putem ili carskim rezom. Ako je prirodnim putem, onda ste dobili prirodnu mikrobiotu od majke, od doktora, od babice. Ako ste, ali prvenstveno od majke, znači dobili ste nešto što je vama slično. Ali ako ste rođeni carskim rezom, vi ste dobili samo mikrobiotu od
doktora i od babice. Jako malo od majke. I onda te osobe su kandidati za autoimune bolesti, zato što kod njih je mikrobiota narušena, odnosno nije njihova. Znači nije to pravilo, ali se često dešava. I šta sad imamo kod mikrobiote? Imamo nekih 500 sojeva različitih patogena u nama. Znači i kod nekog se aktivira ova, kod nekog se aktivira ona. Znači pričao sam o toj kandidi koja je najčešće aktivirana i pravi najviše problema. Znači kad se oni aktiviraju, kandida je loš patogen, odnosno loša bakterija, loš parazit u našem telu. Trebao bi odnos između dobrih bakterija mikrobiote i loši da bude 85-15. Znači u korist dobrih. Kada se ta ravnoteža poremeti, znači, a obično je poremećena zašto? Vi ako jedete dobru hranu, ko prvi jede? Bakterije u našim crevima. Znači, ako jedete dobru hranu, imat ćete dobre bakterije koje će onda da rade dobre stvari za vaše telo. A ako jedete lošu hranu, a tu smatramo procesuiranu hranu, onda ova prerađena ulja, onda znači tu su različiti čipsovi, brza hrana, znači tada ćete, znači to se smatra pod lošu hranu, tada će loše te bakterije i paraziti da jedu i onda ćete imati više njih, a oni će da rade za sebe, oni su pravi paraziti, a manje će da rade za vas. Znači imamo korisne i imamo loše. Jer na kraju krajeva, znači svi su se susreli s tim da piju neki probiotik. Probiotik su korisne bakterije. I sad u posljednje vreme pojavili su se razni proizvođači, imate probiotik za imunitet, probiotik za bolje varenje, probiotik za tanka creva, probiotik za debela creva, znači sve to ima smisla. Jer jednostavno imamo određenu potrebu na određenom delu digestivnog sistema da popunimo rupu. Ako uzimate recimo antibiotik, obavezno morate uzimati probiotik. E sad, ja bih volio da kažem, ako možete da se suzdržite, prvo uzmite probiotik pre nego što ste krenuli s antibiotikom. Možda vam probiotik u prva 2-3 dana reši problem. Jer probiotici stvaraju imunitet. Znači, naša creva stvaraju imunitet. 80% imuniteta se stvara u našim crevima, a u crevima žive te bakterije. Ako su bakterije dobre, onda će stvara dobar imunitet. Ako su loše, imat ćete loši imunitet. A loš imunitet, već smo rekli, jednako bolest. Tako da, o tome isto treba voditi računa. I sad hoću ovdje da kažem, pošto sam ja zagovornik da se pije dobra voda, kvalitetna, prvi organ koji reaguje na dehidraciju, znači pre nego što vam budu suva usta, je vaše debelo crevo. Znači to je prvi organ. A on kad nema dovoljno vode, on onda počinje da štekuje. I vi onda imate kandidata za nastanak tih propusnih creva, leaky gut. I zato treba svaki dan da pijemo dovoljno vode. Ako ne nosite flašicu vode sa sobom, nikada nećete popiti dovoljno vode. Jer ćete zaboraviti. I sada tu ima mala caka. Znači, naš centar za glad i centar za žeđ su vrlo blizu u mozgu. I kada su oni dehidrirani, naše telo, oni se spoje. Znači, njihovi signali se spoje. I vi onda mjesto da tumačite da ste žedni, vi protumačite da ste gladni. A hrana vam je na svakom ćošku kad izađete iz kuće, iz kancelarije, i da ne kažem da miriši, znači pogotovo roštilj. I vi onda mjesto da uzmete da pijete vodu, vi ćete uzeti da jedete. I to je jedna možda posljedica još što imamo malo možda više gojaznih nego što bi ih bilo da nema toga. Znači evo ja sad imam ovdje vodu pored sebe, ali malo mi bezvezno da pijem dok pričam, ali ja bez vode skoro nigde ne idem. Znači uvek držite, doktore, ali koju vodu? Znači ja pijem Kangen vodu, ali to će sad ispast da reklamiram nešto, tako da mogu da me zaprate ljudi koji hoće da znaju šta je to. Dobro, znači to vam je voda koja u sebi sadrži vodonik i koja je alkalna. Postoje ljudi koji pričaju da treba da se pije destilovana voda. Ko veruje u to,
super, samo mora da nadoknadi na neki način ove minerale. Ja sam zagovornik da treba se pije ova alkalizovana, energizovana voda. Jer vi u ovoj vodi dobijete vodonik. A vodonik je u stvari najbitnija valuta u našim životima, jer ona stvara energiju. Znači vi kad šetate bosi po travi ili kad grlite drvo, vi dobijate elektrone. To su vam, da tako kažem, vodonični delovi. Jer taj vodonik je najmanji element u svemiru. I ima ga najviše. I on jednostavno daje energiju. Imate sada na olimpijadi u Parizu kola Toyotina su vožena na vodonik. Znači vodonik je energija, ne samo za automobile, nego i za naše telo. I morate znači da obezbedite vodonik. Ono što je dobro kod vodonika, kada ga uzimate, on je i dobar antioksidant. I on je najmanji antioksidant i on jednostavno pokriva, kako da kažem, sve što se dešava loše u našem telu. Samo je problem što brzo nestane jer ga svi trebaju. I onda je dobro da ga unesete što više da bi došao tamo gdje treba. Daću vam samo primjer, znači ovo je Albert Szent-Györgyi, čovjek koji je dobio Nobelovu nagradu za otkriće vitamina C. Znači vi ako se udarite recimo i sad stvorila vam se modrica. U centru te modrice je zapaljenje, znači vaš imune ćelije su krenule da rješavaju problem. I napravili su jednu vrstu utvrđenja oko promjene, jer one očito da reše. Ono što je propalo, što više ne važi, što nije živo, one će da to pretvore u otpadne produkte, a treba da donesu novu zamjenu, znači tu sad dolazimo do matičnih ćelija, možda kasnije pričamo. I sad, znači, da bi se sve to desilo, trebaju antioksidanti. A jedini antioksidant koji je toliko mali da može dođe u centar je vodonik. Znači, on je 800 puta manji od vitamina C koji je isto dobar antioksidant. Ali vitamin C ne može da prodre tu. I sad, ono što je najbitnije, jedini vodonik se od svih antioksidanta raspada kad odradi svoj posao, on se pretvara u vodu. Znači nema štetnih nus proizvoda. Kod vitamina C dolazi do nekih nus proizvoda koji mogu da se pretvore, pa onda moraš i njih da prerađuješ, ali kod vodonika nema. Tako da vodonik je nešto što nam treba i zato ga ne treba piti tu vodu. Neko ko hoće može da izučava Dr. Sebija. Znači Dr. Sebi je imao tešku bolest. I on je u jednom intervjuu rekao, pitao ga je novinar kako ste se izlečili. Kaže, ja sam postio 60 dana. A kako ste, kaže, izdržali 60 dana bez hrane? Kaže, pio sam vodu koja je bila živa, znači imala je vodonik u sebi. Ima neki izvor u Nikaragvi, odakle on, valjda, ili ne znam odakle, gde je bio na tom izvoru i pio je tu vodu. A kada sam bio jako gladan, jeo je neku biljku njihovu koja liči na krastavac. Znači, suština priče i on će da vam, ako uhvatite neka videa njegova, znači on vam priča da hrana mora imati taj vodonik, mora imati život u sebi. Što ima više života, više ćete dobiti energije. Znači, mi smo svetlosna bića, energetska bića i nama treba energija, nama treba sunce. Kad nema sunca, loše se osjećate. Kad jako dugo nema sunca, možete čak i da dobijete neku vrstu anksioznosti, depresije, nekog obolenja, već da ne znam kako, da budete tužni. Jer jednostavno sunce donosi život. I život na našoj planeti je nastao tako što je stvorena voda i sunce. To je život. Doktore, gdje da nađemo pravu vodu? Koju vodu treba? Pa pazi, znači imate flaširane vode koje su dobre na izvoru. Znači ako je neko bio u Prolom banji, tamo je ekstra voda. Znači tamo se čak kupate u toj vodi jer je ta voda tamo i u bazenima. I ja sam bio, znači jednostavno koža vam izgleda lepše kad se kupate u toj vodi. Kad pijete tu vodu, ona je u česmama tamo. I ta voda je tamo ekstra. Znači na izvoru je ekstra. Ali ona dok dođe do vas, ona stoji u flaši i vi sad treba nju na neki način da oživite. Na koji? Znači,
Da bi ona imala pun kapacitet da vam da, ona jeste alkalna, što je dobro, ali treba vam nešto da bi je oživeli. Znači, kao što sam rekao, za destilovanu vodu treba da se ubace neke mineralne mešavine, jer je to voda koja u sebi samo sadrži H2O. Tako i ovdje treba da se ubace određeni elementi tipa vodonika ili ja preporučujem koralni prah, znači da se to oživi pre pijenja. Jer na taj način dobijate maksimum. Znači, ali najbolje ako imate izvor koji nije zagađen. E sad tu jedna stvar kod izvora, voda nikad ne izbija na površinu dok nije spremna da vam donese život. Znači, nikad nećete dobiti izvor na površini ako voda ne zna da će da vam donese život. I što se tiče vode, ono što je možda mistika ili misterija, voda ima jako veliku memoriju i pamti. I to znači isto morate da vodite računa. Znači, jednostavno uzmete čašu vode ovako i kažete joj šta želite. Evo, želim da ovaj intervju gleda 10.000 ljudi. I popijete. Znači, ona će zapamtiti ono što ste rekli i odneće do svih ćelija. Mislim, ja sam sada ovo malo da bude interesantno, ali možete reći, hoću da mi isceliš jetru i popiješ. Znači, ali moraš da veruješ u to i moraš da na neki način preneseš određenu energiju u nju. Ja pre volim na predavanju da kažem, znači, koji je primjer, znači to se desilo, ali slučajno su ljudi to zapazili. Znači, bračni par na prvom spratu se žestoko posvađao, a osoba koja stanuje iznad njih se tuširala u tom momentu. I ona je izašla iz kupatila i posvađala se sa svojim supružnikom bez ikakvog razloga. Jer je ta energija svađe došla na nju. Da. Tako da, znači, to su, slučajno se desilo da su to bili neki psiholozi ili tako nešto, komunikolozi, pa su, kaže, izašao sam iz kupatila i jednostavno sam bio ljut. Morao sam na nekog da se izvičem. Da. A u stvari je to voda donela tu energiju. Ja se sećam, pokojna Metro, kako mi je pričala davno, njena ćerka pre 10-15 godina, dobro, vjerojatno i sada, ona radi za Crveni krst, pa je bilo u nekom podneblju, onako, koje je i rato bilo zahvaćeno i bolestima i tu nešto se nije osjećala dobro, klasika neke bolove, imala svoja, nije uopšte imala lek, nije imala ništa. I ona je napisala na papiru ime leka i stavila čašu vode na to, ostavila da odstoji i popila i imalo isti efekt. Pa da. Znači, to imate čuveni taj eksperiment Masaru Emotoa sa pirinčem. Ne znam sad da li da ga pričam ili je već neko ispričao. Znači, to su vam 3 posude pirinča u kojima je sipana voda. I na jednoj je napisano volim te, na drugoj je napisano mrzim te i treća je pisalo ignor. Znači, nakon mjesec dana posuda u kojoj je pisalo volim te, malte ne bila netaknuta, mogla je da se jede. Posuda u kojoj je pisalo mrzim te je bila onako propala, a najgore je prošla ova ignor. Znači, ona je najviše propala i nije bila ni za šta. I suština priče jeste da je najgore ako vas neko ignoriše. Recimo sad ja kažem vama, ajde imam neki poslić da ti ponudim, pa dobro, vidit ću. Znači, to je najgori odgovor. Hoću da ti pomognem, neću da ti pomognem. Ako nećeš, ok, ne moraš ni da mi objašnjaš zašto nećeš. Ali ovo, ajde, vidit ću, pa ako bude imao vremena, znači ti ako želiš ti ćeš naći vreme. Jel' tako? Da. I to ćeš mi odmah reći. A ovaj ignor je najgore. I sad ti cijelo vreme razmišljaš hoće me nazvat, neće me nazvat. A u stvari te neće nazvat. Ali ti ga toliko ceniš, voliš i poštuješ, jesi ga pitao za pomoć, jel' tako? Da očekuješ da će da ti se javi. I onda u stvari u tom procesu ti odumireš, da tako kažem, patiš. I najgore prolaziš tako. Ne znam, znači ima ti porodica sa više dece, 3, 4, uvijek ima jedno koje je tako zapostavljeno, je li tako? I to se najsporije razvija. A zašto ga zapostave, niko živ ne zna.
Ali jednostavno ono se osjeća tako, ignorisano i šta Da, znam. da, da, da. Tako da jednostavno to su neke stvari koje ljudi ne razmišljaju o tome, a to je tako. Ja, Tako voda iz česme u gradovima, jel, donositi vodu mnogo je teško i kada nađete izvor u prirodi. Na koji način? da. Jer postoji nešto da se... Pa evo, znači imate različite mehanizme prečišćavanja vode. Znači ja mislim da ovo što ja koristim Kangen je najbolje. Znači to je moje mišljenje, svako ima pravo da misli kako hoće. Znači imate reverznu osmozu, imate taj destilator. Znači sve to pije vodu i bolje nego da ne uradite prečišćavanje. Znači ja sam nabavio i tuš, znači koji prečišćava vodu kod tuširanja iz prostog razloga što u vodi koju mi pijemo imam jako mnogo hlora. I mislim kad budem jednom, mislim imam ja to i snimljeno negdje, ali ponovo ću da, znači vi hlor bukvalno u minuti ovako apsorbujete kad pređe preko vas. A hlor sam po sebi nije dobar za naš organizam u velikoj količini. A kad se iskombinuje sa nekim drugim supstancama, florom, aluminijumem i nekim drugim mineralima i metalima, onda prave neke kombinacije koje nisu dobre za zdravlje. I onda moramo dodatno da se detoksikujemo. Tako da, mislim, voda iz česme, ako nemate ništa, bar je ostavite preko noći da odstoji. Tada će A većina prokuvana tog... voda, tako nešto? Molim? Prokuvana voda ili tako nešto? Pa prokuvana voda, kako da kažem, vi ste u njoj ubili sve. Ceo život, mislim, Da. jednostavno, a niste izbacili, neke hemikalije su otporne na to. Postoji sad varijanta da se voda zamrzne u zamrzivaču i onda kad je izvadite da ono prvo što se otopi to prolijete, jer su tu nakupljene ti otrovi, toksini, ajde da ne budem pogrešan, znači nisu otrovi, nego hemikalije, jel tako? Da. I onda ono što ostane ima najmanje toga, pa je najbolje za piće. Ali, kako da vam kažem, znači, u zadnjih 50 godina, ja mislim 80.000 novih hemijskih supstanci je izmislilo ovo naše čovečanstvo. Svaka ta supstanca ode u vazduh i padne na zemlju. Kad padne na zemlju, na kraju završi u vodi. Tako da sve to što smo mi izmislili na kraju završi u vodi. I može se desiti da se nađe u nekom vodovodu. To su sad mikro male količine, ali na duge period može da naruši zdravlje. Znači, kad ste me već pitali za alergiju, postoji, ja sam sad zaboravio kako se zove autorka, doktorka jedna u Americi je napisala cijelu knjigu, da možete biti alergični na supstance koje se nalazi u vodi iz vodovoda. To nisam čula. Znači, tako da postoji i to. Pa kažem, znači, to sad zavisi, znači, odakle dolazi voda, kako je prečišćena. Ja sam imao par puta priliku da se sretnem s osobama koje rade u vodovodu. I onda će vam sve kazati da je voda u Beogradu odlična za piće. I ja se slažem. Ali to što oni ispituju, Sa te oni strane ispituju ispravno. samo određenu količinu. Znači, na ove nove hemikalije nemaju, reagense nemaju obavezu da rade. I pošto ne znam da li ste bili nekad u Makišu, ja sam morao što se tiče fakulteta da idem tamo na vežbe da vidim kako to izgleda. Znači postoje sistemi koji prečišćavaju vodu iz Save. Ali opet se može desiti da nešto prođe. I zato nekad imate u vodi nekad više oštetite hlor, nekad manje, zato što se nekad ubacuju bar jednom nedeljno malo veće doze da se održi sistem, da ne bude epidemije, da se ne razviju neke bakterije i tako da. I sve je to u dozvoljenim količinama, nije to ništa znači ono kako je propisao zakonodavac. Da opet ne budem pogrešno shvaćen. Da, da. Sad imate problem sa cevima, cevi mogu biti stare. A sve su. To znamo da je. Ali sad šta imate još tu? Znači, pošto voda je živa supstanca i ima memoriju. Ako imate cevi, a cevi ponekad idu ovako, znači voda ide udari pa se odbije. Znači, to je za nju
kad biste se vi udarili i odbili, vas bi bolelo, je li tako? Za nju je to isto neka vrsta šoka, a mi o tome ne računamo. I zato bi trebalo vodu pre pijenja prečistiti. Bilo kakav filter je bolji od nikakvog, s tim da ovi obični ugljeni filteri, oni vrlo brzo se nakupe tih hemikalija i onda morate često da ih menjate. Dobro, dobro je da postoji barem... Da, da, naravno, ja kažem, bolje išta nego ništa. Da. Što se toga tiče, najbolje je da destilujete vodu. Tu sve što je loše ostane dole. Tu se odmah vidi talog i taj talog nekad izgleda jako grozno, ako ste to gledali, ali sad ta destilovana voda je prvo ono što je vrlo reaktivna, upija sve u sebe iz vazduha, a pa na taj način može da postane i kisela, znači zavisno šta je u vazduhu, a druga stvar, nema minerale, vama trebaju minerali. Ako neko se pravilno hrani, destilovana voda je ok. Zato što on kroz pravilnu ishranu, a pravilna ishrana je prirodna ishrana, znači voće i povrće, što manje prerađeno, to onda donosite dovoljno minerala u sebe. A može da se doda neki mineralni supstrat. Doktore, dopalo mi se mnogo vaše predavanje kako da prevarimo biologiju. Govorili ste dosta i o matičnim ćelijama. Prvo, biologija, ono šta nam je dato i da li je zaista nekim svojim načinom života ili promenom možemo, da kažemo, prevariti, a kad pričamo o matičnim ćelijama, one se sve češće pominju, šta one zapravo predstavljaju? Pa pominju se i terapije matičnim ćelijama. Pa se zaista realno. Bez matičnih ćelija nema života, nema dugovečnosti. Mi smo u stvari nastali od matične ćelije. Znači kada očev spermatozoid oplodi majčinu jajnu stanicu, nastane prva matična ćelija, da tako kažem. I ona se onda deli na dve se dele na 4 na 8 i tako dok ne nastane naše cijelo telo. Sada u toku našeg života, pogotovo dok smo mali, znači mali smatram recimo do 20. godine dokle se razvija organizam, mi imamo dovoljno matičnih ćelija. Posle 20. godine njihov broj počne da opada. Sad, uz to opadanje što ste stariji i matične ćelije sve više prave greške. Zašto? Zato što su naši geni opterećeni toksinima. Zato što je naše telo opterećeno toksinima i zato što naše telo je pod stresom, ima sad drugačije prioritete nego da nemamo stres. Matična ćelija je, kako da kažem, jedina besmrtna zdrava ćelija. Druga besmrtna ćelija je ćelija raka. Znači, to je loše kad imate rak. I neću o njoj da pričam, ali znači matična ćelija je besmrtna. Zašto? Jer se ona uvijek podeli na dve ćelije. Jedna je da nastavi da se deli na dve, a druga je da se zameni dotrajala ćelija u nekom od organa. I sad vi ako to uspešno radite u toku života, vi ćete uspešno zamenjivati dotrajale ćelije. Jer ćelije mogu da budu dotrajale usled povrede, loše ishrane, usled starosti, da su odradile svoje i tako dalje. U jednom momentu, a recimo evo ja sad imam 60 godina, ja bi sad po pravilima biologije imao svega 18 do 20% aktivnih matičnih ćelija. Toliko je pao broj. I zato u starosti ti se češće javljaju prelomi, kada se posećeš duže traje ozdravljenje, kada se razboliš duže ti traje ozdravljenje. Zato što matične ćelije trebaju da zamene dotrajale ćelije, bolesne ćelije, ono što više nema svoju funkciju. I u toj mom predavanju u stvari pričamo o jednom flasteru koji može da poboljša stvaranje matičnih ćelija. I te matične ćelije onda znači rade posao i vraćamo se polako unazad. Znači, umjesto 60, evo ja na mom kvantnom aparatu imam 50 godina. Znači, jednostavno, moja energija i aparat hvata da imam manje nego što stvarno imam. Jednostavno, ako se pravilno hranite, pravilno živite, niste pod stresom, sporije ćete da starite.
imat ćete efikasnije matične ćelije i vaše telo će bolje da se obnavlja. Tu sad imamo još priču o hromozomima, znači hromozomi naši na krajevima imaju telomere, to su vam kao nokti na prstu ili kao pertle na cipelama. Onaj kraj koji vam služi za šniranje, to su telomere. I kako starimo, te telomere se skraćuju. A one su jako bitne za ovu obnavljanje, replikaciju. Znači za obnavljanje našeg tela, za stvaranje matičnih ćelija i tako dalje. Kada se smanji ta telomera na određenu dužinu, više ne možete da provučete, znači ne može da se obnovi ćelija. I zato sad postoji cijela knjiga o telomerazi, doktorka je dobila Nobelovu nagradu za taj otkriće. Telomeraza je jedan enzim koji sprečava trošenje te telomere. Ako vi uspete da aktivirate telomerazu, onda ste usporili starenje. A ako je aktivirate i unesete određene promjene u život, možete čak i da zaustavite i da vratite starenje unazad. Znači ima sada u Americi dosta, mislim to ko Google može da nađe, ima par ljudi koji se bave time i izgledaju, recimo imaju 70 godina, izgleda kao da ima 40. Ali on je ekstra bogataš i ceo život je posvetio tome. Mi koji nismo ekstra bogati moramo da se snađemo na jeftinije načine. Ali generalno, znači, dobar život, dobra hrana, nema stresa. Ali doktore, zar to nije ono što nam je prirodno dato? Jeste. Što možemo zapravo svi. Pa evo reći ću, znači, Biblija kaže da su Metuzalem i njegova braća živjeli između 800 i 1000 godina. I tad je to bilo moguće jer njihova prirodno okruženje u kojem živjeli nije bilo zatrovano. Znači nije bilo industrije, nije bilo nikakvih zagađivača, bila je čista priroda. I onda vaši organizmi telesni nisu bili opterećeni da se bore protiv tih stvari. Recimo, već smo pričali o tom našem imunitetu. Znači vi ako niste detoksikovani, vaš imunitet se bori protiv tih toksina. Treba da ih izbaci. I vama se onda više od 50% imuniteta troši na to. I kad vaše matične ćelije stvaraju nove ćelije za zamenu, one će da menjaju ćelije imunog sistema, mjesto da vam menjaju ćelije dotrajale u srcu ili dotrajale u jetri. I zato treba da radimo detoks, da olakšamo našem imunom sistemu, da doprinesemo obnavljanju naših ćelija. Doktore, jetru kad ste pomenuli, sve češće se pominje i ta masna jetra ili također čovek bez određenih simptoma sa lošim rezultatima, onim enzimima jetre, koji nikako, koliko god da na neki način menja način života, ne može da ih dovede u normalu. Postoji nešto čime možemo jetru... Pazite, znači, svi ti toksini o kojima sam pričao, nažalost, velikom većinom se neutrališu u jetri. Što više imate toksina, jetra će biti opterećenija. Sad, mi jetri dodatno otežavamo stvari, jer jedemo hranu kakvu jedemo, koja također donosi neku vrstu hemikalija i toksina koji, ja kad kažem toksini, to je nešto što nije prirodno u našem telu. Nisu otrovi u pravom smislu reči. Znači, ali na kraju imaju posljedicu kao da je otrov, je li tako? I drugo, znači, recimo sad ova deca mlada, sve češće imaju masnu jetru. Zašto? Zato što piju energetska pića koja su puna šećera. Što više šećera unosite, vaša jetra će biti masnija. Na neki način sav višak šećera u telu se uvijek pretvara u neke masnoće. Znači, određena količina šećera kad pojedete, pogotovo mislim na ovaj koncentrisani šećer, se potroši za pokrete, za energiju, za metabolizam. Ali velika većina toga što pojedete, što preostane, se pretvara u masne ćelije.
A naše masne ćelije su, ja volim da ih nazovem garaže za otpad, odnosno toksine. Znači, i taj šećer je onda otpad. I neki sad kažu da smo mi unaprijed predefinisani sa brojem masnih ćelija, ali da što više imate otpada, te masne ćelije su sve veće. Znači, može biti ovaka, a može biti ovaka. I što smo gojazniji, mi smo u stvari sve više opterećeni tim toksinima. E sad, kod gojaznosti, u jednom momentu gojaznost postaje hormonalni problem. I vi bez rješavanja hormonskog statusa ne možete da rešite gojaznost. Odnosno možda od samog početka, ali tad to nije toliko izraženo, da tako kažem. I tu treba sada izdefinisati kortizol i insulin, znači kao dva, kako da kažem, nekad rade zajedno, a nekad rade jedan protiv drugog. I to treba izvagati u celoj priči i sad tu su velemajstori endokrinolozi koji to uspeju da odrade. Znači. Ali da se vratim na jetru, znači svi lekovi koje popijete se uglavnom metaboližu kroz jetru i to kroz jedan enzim koji često onda kada ih ima više ne može da se sve odjednom metaboliše, pa onda imamo u nekim kombinacijama više neželjenih efekata, u nekim manje. Recimo, znači, grejpfrut se metaboliše kroz taj isti enzim. I onda kad pijete neki lek, savjetujem se da ne uzimate sok od grejpfruta ili grejpfrut zajedno sa njim. Da ne bi došlo do natjecanja, odnosno konkurencije na tom enzimu. A što se tiče jetre, jetra je organ koji se najlakše obnavlja. Znači njena sposobnost regeneracije je fantastična i ja mislim da, nisam siguran, ali mislim da je dovoljno 10% da imate zdravog jetrinog tkiva i da se može cijela jetra oporaviti ako krenete u pravom pravcu. I sad tu postoji, znači mi koji se bavimo holističkom medicinom, treba znači kad radite detoks, treba da radite i detoks jetre. Znači prvo treba da očistite creva, pa bubrege, pa jetru. Znači to su tri prva koraka, da tako kažem. E sad u kineskoj tradicionalnoj medicini vi imate znači povezane uvek je jedan organ povezan sa još 4. I sad može vam se desiti da, kao kažem, jedan taj organ ne radi, ali onda ova 4 preuzimaju njegovu funkciju. I uvek neki od ta 4 preuzme više funkcije. Onda recimo imate, zahvaljujući tome, ako recimo nekom odstrani se neki organ, postoje 4 organa koje preuzimaju njegovu funkciju. Ali energetski taj organ je još uvek tu. Znači on je energetski tu, iako ga fizički nema. Tako da naše telo u stvari uvek sad nastoji da zadrži i obnovi i sačuva tu celinu. I nažalost savremena medicina, ovu koju sam ja završio, mi smo sve više specijalizirani za pojedine organe. Znači imate kardiologa, endokrinologa, hepatologa, znači različite specijalnosti. A u suštini znači treba gledati celinu. I zato bi trebao znači doktor da gleda pacijenta kao celinu. I ja sam bio kod starog profesora Obradovića na onom kruženju posle. I on meni kaže, Andrejevića, izvinjam se, i on meni kaže, kolega kaže, vi sa vrata morate da procenite šta je pacijent. Znači još nije rekao ni dobar dan. To su nekad bili stari doktori i tako. Da, tako je. I zaista se znalo. A kad pričamo o čišćenju jetre, često se doktore pominju upravo ti prirodni sokovi. Da li je realno da se, ali sokovi, znači ne da se jede? Pa da, ali pa se, znači tu sad treba da vodimo računa da sokovi ne budu previše slatki, odnosno da ne sadrže baš šećere. Jer taj koncentrovani šećer vam je ko da jeste on fruktoza, ali ima malo manje dejstvo nego da ste uzeli kašiku šećera. Zato treba izbjegavati baš jako koncentrovane sokove što se tiče voća, je li tako? Voće uvijek bolje jesti celo.
zato što onda dobijate i vlakna i minerale i znači kompletno. A povrće može da se blendira, može da se cede sokovi. Mislim, recimo, eto ta dijeta po brojsu, tu su vam ceđeni sokovi. Da. A vi kad iscedite to, znači tu nema varenja, a određena energija se troši na varenje. Znači u tom slučaju vi štedite energiju da biste ju upotrebili tamo gdje treba, a to je isceljenje. Znači to je jedan od razloga. Sad uvijek morate da razmislite, znači tu su prvenstveno, znači to je šargarepa i cvekla kod brojsa i jabuka, znači to se nalazi u tom soku i određena kombinacija čajeva. I to sad ima neki redosled kako ide. Vi u stvari rasterećujete telo da ne mora da vari. Znači, jer sad, kako da kažem, ako pojedete neki prosječni mešani obrok, da ima mesa, krompira, hleba, salate, taj obrok će da se vari između 15 i 25 sati, možda i više. I znači vaše crevo i vaše organizam će mnogo biti fokusirano na to i trošit će energiju. A vama energija recimo treba ovdje, šta ja znam, da vam isceli jetru, eto, pričali smo o jetri. I onda jednostavno nema dovoljno energije za isceljenje. A mi smo opet, da se vratim na to, mi smo energetska bića. A kašičica maslinovog ulja, doktori to često pominju. Šta je to? Pa maslinovo ulje, kašičica do 2 dnevno je super, ekstra. Pogotovo za krvne sudove. Sad tu je jako veliki problem što je jako teško naći dobro maslinovo ulje. Znači na tržištu se nalazi, ajde ne pretjeram, sigurno 80% proizvoda koje piše da je, ali ne vjerujem da je baš extra virgin kao što piše. I to stručnjaci koji se bave tim mogu da osjete, znači pravo maslinovo ulje kada ga pijete baš žestoko vas prodrma. Znači ko rakiju da pijete, samo nije taj ukus. Tako da pravo maslinovo ulje da. Čak mi je sad pričao neki prijatelj iz Hrvatske, to je čak i kod berbe kad radiš nešto, ako ne uradiš kako treba, već imaš manje ulja nego što treba tog kvalitetnog. Mislim, ne razumem se u taj proces proizvodnje, ali znam da treba da bude hladno ceđeno. To znači da ne sme da pređe 40-45 stepeni kada se cedi, jer ta toplina uništava kvalitet, odnosno te dobre masne kiseline u ulju. Ono što je sad veliki, kako da kažem, izazov, ako idete recimo leti u kafane, kafiće, restorane, stoji vam ulje na stolu. Ako nije dobro pokriveno i ako je na suncu, može se desiti da to ulje više nije toliko dobro. Zašto? Jer svaki put kad ga otvorite ulazi kiseonik unutra, a on radi oksidaciju. A drugo, znači sunce radi svoj, greje ga, visoka temperatura razlaže dobro ulja. Tako da treba o tome isto voditi računa kada idete tako po restoranima, da li je dobro zadihtovano, da tako kažem, i da ne stoji na suncu. Neki savjetuju, znači ujutru da, mislim ne savjetuje, i ja savjetujem, znači da ujutru treba da radite mućkanje sa uljem. Ali tu se onda ne koristi maslinovo ulje, nego se koristi laneno ulje, suzamo ulje, znači neko drugo. Jako je dobro i suncukrata ulje, ali hladno ceđeno. Znači uzmete kašikicu ulja i mućkate po ustima 20 minuta. I onda se to ispljune. Ispljune se ili u kantu za smeće ili u WC šolju, jer u ovome lavabou može da vam nagrize lavabo. Jer to strahovito pokupi toksine koji su se neutralisali u toku noći. Znači to bi u stvari trebalo biti jedno od prvih radnji koje osoba treba da uradi ujutru kad ustane. Znači to je po ajurvedskoj medicini tako. Doktore, da li ste vi za suplemente? Ja jesam, ja sam u ovo i ušao kroz suplemente. I reći ću jedan razlog zašto. Znači, zato što hrana nije dovoljno bogata mineralima i vitaminima. Tako da,
kako da vam kažem, jedan suplement može da vam zameni kilo neke namirnice ili više. Ali naravno sve suplemente treba pametno izabrati, pametno koristiti i kombinovati sa zdravim stilovima života i zdravom ishranom. Znači uvijek to treba gledati kao pomoć. Znači to je koncentrovana hrana i tako je treba gledati. E sad, kod suplemenata imate prirodne suplemente, imate one proizvedene u laboratoriji. I to treba praviti razliku. Daću vam samo primjer vitamina C. Pravi vitamin C u prirodi se sastoji od 7 komponenti. I on se nalazi u voću i povrću. Njega je St. George otkrio 31. godine, ja mislim, iz paprike je izolao. I dobio je za to Nobelovu nagradu. A vitamin C koji se kupuje u apotekama je uglavnom jedna kiselina, to je samo jedan deo vitamina C, jedan od tih 7. I ja onda uvek savjetujem pacijentima kada uzimaju vitamin C u apoteci, da obavezno pojedu i neku voćku ili povrćku koja u sebi sadrži pravi vitamin C. Jer na taj način će imati više efekta. I kod vitamina C treba, znači, voditi računa da on može da zakiseli organizam. A u kiseloj sredini se stvaraju bolesti. Zato treba uzimati, znači, vitamin C ili u liposomalnom obliku ili natrium askorbat. Nikako kao askorbinsku kiselinu samu. Znači, ova dva alkalizuju, a askorbinska kiselina zakišeljava. I evo sad, mislim, ja sam imao i ispitno pitanje kad sam polagao farmakologiju, mene je profesor Vasić pitao, kolega kaže, treba vam hitno da zakiselite urin pacijenta, šta ćete raditi? Sad ja mislim, on kaže, mislite brzo, rekao, daću mu vitamin C, jeste, kaže, koliko ćete mu dati? Pa između gram i 2. Znači, suština priče da to zakišeljava organizam. A u kiseloj sredini nastaju sve bolesti, to je dokazao još Otto von Warburg 1926. godine, dobio za to Nobelovu nagradu. I trebamo se boriti protiv tog zakišeljavanja, a svi toksini o kojima sam ja danas pričao su u stvari kiseline koje nas zakišeljavaju. I zato treba da ih neutrališemo i izbacujemo napad. Doktore, kakvi slučajevi vam dolaze? Možete da nam kažete koji su najčešći problemi sa kojima se ljudi susreću? Tu ima svega i svačega, ali ono što je, kako da kažem, najčešće su sve to osobe koje su već imaju staž kod običnog doktora, kaže moj kolega koji ne radi ovo što ja radim, pa onda dođu da vide da li ovdje možemo nešto da uradimo. A u stvari bi trebali doći prvo kod nas, jer mi sagledamo celinu, pa ako mi ne rešimo onda, ali dobro, svako ima svoje pravo da razmišlja kako treba. Recimo, ja ne znam, meni su rekli da u Kini i u Nemačkoj će da vam ponude da li hoće da se lečite prirodnim putem, tradicionalno, ili ćete ovu zapadnu medicinu. Znači, a najbolje je da radimo kombinaciju. Zašto? Jer savremena medicina koju se ja izučavao je za hitne situacije i brza rešenja nema zamjene. Znači, nema. A za hronične stvari i ono što na duge staze, tradicionalna medicina, prirodna medicina je mnogo bolje, ima rezultate nego ova klasična. Tako da, u suštini bi trebalo da radimo kombinaciju. Koji vam je najteži slučaj ili neki koji vam je ostao u... Pa evo ja ću vam reći, znači imao sam mnogo žena sa, neću reći mnogo, ali bilo ih jedno 5-6 sa karcinomom dojke i tu sad ima različitih priča, ali generalno ono što je, kako da kažem, to su osobe koje su psihološki pale. To je znači sad neka tuga, neki i to je sad jako teško dizati. Jer jednostavno treba psihološka potpora, treba potpora. Ja njima savjetujem da znači isključe se skroz iz realnosti što više mogu, znači nema vesti, nema novina, nema, znači da gledaju samo serije ove komične i filmove komične se smeju i da nađu nekog da im priča viceve.
Jer jednostavno na taj način dižemo njihovu psihu. Jer u toj tuzi se utapa njihova bolest. A onda recimo, znači imamo slučajeva, recimo ženi koja je odstranjena dojka i sad je cijelo vrijeme otiče ruka. Znači tu su prekinuti limfni sudovi i to je sad problem. Znači tu sad treba da se radi limfna drenaža, redovno masiranje, otvaranje limfnih čvorova i tako dalje. Tako da, eto, to su sad neke priče. Pa sad imao sam, a dobro, ima tu svega. Ali više volim kad mi dođu ljudi zdravi, a ti su najređe kod nas, pa da zajedno gradimo dugovečni život. Oni dođu preventivno, dođu da menjaju navike neke, ali ove loše navike, što je naše podneblje, eto i specifično, čašica neka, pa sad rakija je, nam je ušla u nacionalni kod. Pušenje, dobro, čini mi se da sve manje ljudi puši, kafa, mi smo kafedže, prosto to ipak manje pijemo čaj nego kafu. Šta mislite o tim navikama? Pa evo, ja sam 2001. godine sa doktorkom Beljić, mi smo bili napravili školu za dijabetičare, znači osnovna obuka za oboljele od šećerne bolesti. I tada sam ja njoj predložio da napišemo knjigu, jer tad toga nije bilo mnogo, nije bilo interneta i tako dalje, tek je to bilo u povoju. I napisali smo knjigu i to je našoj knjizi koja je prvenstveno se bavila, znači nije bilo lekova, nego stilovi života. Jer vi promjenom stila života možete da držite dijabetes pod kontrolom, čak i da se iscelite. Znači, u toj knjizi je sve bilo dozvoljeno. Ali sad, kako? Znači, ako ti se jede slatko, jedna kockica čokolade. Tu je stop. Znači, Ako ti se pije alkohol, znači 2 čašice rakije ili 2-3 čaše vina nedeljno. Ja rekao sad ćete kažete dnevno, vi nedeljno. Nedeljno. Znači, ako ti se puši, znači puši 5 cigara dnevno, ali ono iz meraka, znači kad ti ono baš dođe. A ne da pušiš iz navike. Jel? Većina pušača puši iz navike. Ustane ujutru, upali cigaru. Završi jelo, upali cigaru. Sene da pije kafu, upali cigaru. Kafa. Do 3 kafe dnevno najbolje se zaustaviš na drugoj. Jedna ujutru, jedna popodne. A najbolje bilo da popiješ jednu ili nijednu. Ako možeš da izdržiš, naravno. E sad, sve su to navike. Navike se kad se naprave, a obično se stvore loše navike, onda ih treba izbacivati sa dobrom navikom. A to je onda jako teško. Zašto? Zato što treba vreme. Znači, neki kažu da treba 21 dan za novu naviku, neki kažu 60, neki 66, neki čak idu i do 90. Znači, što je veća vezano za naviku, treba više vremena da izbacite. Ali i opet treba volja i treba fokus. I ljudi nisu spremni na to. Kao što, mislim, većina ljudi koji dođu kod mene nisu spremni na dugi put da se suoče sa bolešću. A ja im kažem, znači, vama je bolest minuli rad. Znači, bolest nije došla odjednom iz vedra neba. Nek ste vi svojim ponašanjem i radom doveli do toga da se razbolite. I sad svi očekuju, jer lekovi u najvećem broju slučajeva rade to. Vi kad popijete lek, za dan, dva ste super. Ali lek uklanja simptom, on ne uklanja uzrok. I vi, ako uklonite simptom, morate, ako ste dovoljno pametni, da radite na uzroku. A uzrok se uklanja mesecima, ako ne i godinama. Zavisi koliko je teška bolest. Recimo, znači imam jednog kolegu iz Ukrajine kod kog sam ja čuo kako on leči alergiju. I on kaže pacijentu, 2 godine moraš da budeš sa mnom i da me slušaš šta radiš. Što ti savjetujem da radiš. I ja ti garantujem za 2 godine nećeš imati alergiju. A tu je onda znači drill. A ljudi nisu spremni ni 7 dana da izdrže. Gde najviše greše ljudi? Eto kad uzmemo te 2 godine ili neko iskustvo koje vi imate sa određenim brojem meseci ili godina, pa sad u tim promenama sigurno... Pa evo reći vam, najveći problem je što osoba kada se osjeća dobro,
ona tu prekida. Ali šta prekida? Šta je opasno? Prekida Jedan. tu brigu o zdravlju koju smo mu savjetovali. Znači jednostavno krene da se vraća na staro. I onda najčešće kad se vrati na staro bude gore nego što je bila pre toga. A šta ljudi najviše rade? Jel se prejedaju, jel nekontrolisano stalno grickaju? Pa svako ima neki svoj porok. A šta ono što najčešće gledate? Pa mislim, najčešće je loši stil života, znači premalo kretanja i previše hrane. Da, sve je to zajedno. Znači, to je klasika. Mi živimo u takvom okruženju da je nama prirodno da sedimo. A to je neprirodna stvar kod nas. Znači, naš daleki predak u šumama i prašumama, on nije smeo da sedne. Bilo je opasno, je li tako? Moraju baš da bira mesto gde će sesti. A mi smo ušuškani u ovoj našoj... Mi živimo u stvari najbolje živote do sada. Sve imamo. Sve nam je na izvolte. I zato smo se možda malo više ulenjili što se toga tiče. A da ne kažem sad došli su ovi mobilni, znači sad ova deca su više na mobilnom nego što se igraju kako treba. Šta je potrebno kad čovjek dođe kod vas ili pre toga? Od čega se sastoji prvi pregled? Jer to neki razgovor i jel treba da vam donese ili mu vi kažete u zavisnosti od njegovog načina života i problema da uradi neke analize? Pa ne, on kad dođe kod mene, znači mi imamo dva aparata, jedan je kao da ste izvadili krv, a drugi je kao da vam je prešao skener, ali mislim nije zračenje. I onda na osnovu ta dva aparata se sve zaključi, znači to su kvantni aparati, ništa ne boli. Sam pregled traje možda 10 minuta, ali tumačenje rezultata može da traje i sat i pol, pa nekad i duže. Znači zavisi od slučaja do slučaja i naravno tu je sad razgovor. Ali kako da vam kažem, znači u 90% slučajeva treba da krenemo od čišćenja creva, mislim. Jer jednostavno sve bolesti idu iz creva. Ono po čemu ste vi i jako poznati, to je ta antiinflamatorna, to jest antiupalna ishrana. Prvo, da nam kažete upalama nešto. Šta je to zapravo? Vraćamo se na početak priče, na moju zelenu knjigu. Znači 7 stepena razboljevanja. Znači rekli smo prvi je nemamo energiju. Doktore, kad kažete 7 stepena ili 7 nivoa, jel to idu jedan po jedan ako ih ne lečimo ili zavisi... Da, znači ako ne poduzmete nešto, vi idete u sledeći. Znači zadnji je karcinom, tu je kraj. I svakog možete da se vratite nazad. Ali je znači što ste bliže karcinomu, sve više treba para, vremena, posvećenosti i tako dalje. Znači, što ste bliže prvom, manje vam treba. I sad, hoću da vam kažem, znači, srednji, četvrti nivo je inflamacija. Znači, kad dođe hronična inflamacija, koja se razlikuje od akutne. Akutna je nešto što prolazi u roku od 7 do 10 dana. To vam je kad se udarite, kad vas ugrize komarac ili pčela, u roku od 7 dana, 5 dana, 10 dana će to da prođe. Ali ako ne prođe, tad prelazi u hroničnu inflamaciju. A hronična inflamacija vam je u osnovi svih bolesti. Znači, sve bolesti koje vam padaju na pamet u osnovi imaju hroničnu inflamaciju. I borba protiv hronične inflamacije je u stvari borba protiv bolesti. A da ne bi imali hroničnu inflamaciju, mi treba da jedemo hranu koja neće izazivati inflamaciju. Hranu koja će da deluje protiv nje, da koristimo suplemente koji to rade, da pijemo pravu vodu, da imamo dobro razmišljanje i da imamo određenu fizičku aktivnost. Znači, ako to radimo, onda ćemo da vraćamo se iz četvrtog u treći stepen, iz trećeg u drugi. Znači, drugi je toksemija, to sam rekao, nakupljanje toksina. Kad se toksini nakupe, onda šta se dešava? Ne osjećate se dobro, a ne znate šta vam je, pa malo šmrcate, pa ste malo prehlađeni, pa malo vas boli glava. Znači, to je taj treći stepen. I onda u četvrtom dolazi inflamacija. Sad tu već u inflamaciji može da bude i temperatura i može da bude nešto malo ozbiljnije, ali da prođe. A ako to sad ne rešite, idete u peti stepen. Peti stepen je ulceracija. Ulceracija znači da organizam kreće da izbacuje ono što mu je višak.
ono što mu smeta. Pa tako imate čir na želucu, izbacuje se nešto. Pa imate znači čir na koži, izbacuje se nešto. Imate bubuljice, izbacuje se nešto. Znači pretero si burazeru, ajde ja ću sad to da rešim, pošto ti ništa ne poduzimi. Ali ako ni tato ne rešite, onda organizam kaže ovo je ozbiljna situacija i onda dolazi ovaj imunni sistem i on opkoljava taj problem. I tada vam dolazi do deformacije organa, do pritiska na druge organe, do disfunkcije njihove. Znači, jednostavno postaju organi nenormalnog oblika i rada. I ako ni tad to ne rešiš, onda prelaziš u karcinom, odnosno u tumor. I rekao sam, znači, tumorska i karcinomatozna ćelija je besmrtna. Ona će, ako je date pravi uslove za rad, ne, beskonačno mnogo da se obnavlja. Ona u tom obnavljanju uništi svog domaćina. I zato treba da se borimo protiv toga. U kiseloj sredini ona voli da živi. Otto von Warburg je rekao, znači, ako lišite ćeliju kiseonika u roku od 48 sati, 1/3 kiseonika u roku 48 sati, ona će postati kanceromatozna. Znači, manje kiseonika, kisela sredina, nastaje bolest. E sad, vi ćete reći, mi sad dišemo. Mi u vazduhu u Beogradu nemamo 21% kiseonika koliko bi trebalo da bude. Imamo manje. Znači, samim tim udisanjem imamo manje kiseonika. Zašto? Zato što je vazduh zagađen. Zato se savjetuje da idemo u prirodu. Znači, nije to ništa strašno, ali već u inicijalnom vazduhu imate manje kiseonika. A onda imate, znači, vaše krvne sudove koji usled neaktivnosti su skrčeni, usled stresa su skvrčeni. I onda vam mnogi organi ne dobijaju dovoljno kiseonika. I tu se već stvaraju uslovi za zakišeljavanje i za nastanak bolesti. I zato, znači, treba što češće ići u prirodu, tamo gdje je čist vazduh, što više imati fizičke aktivnosti. Znači, dovoljno je 3 puta nedeljno da imate neku malo jaču fizičku aktivnost. Šta podrazumijem pod jaču? Znači, možete da šetate brzo. Ne mora ništa biti ekstremno. 45 minuta brze šetnje. Znači, što češće to radite, to bolje. Znači, one ekstremne kardio vežbe i to onaj ko može da sebi priušti, može 1 do 2 puta nedeljno. Ali pre nego što to radi, ako ima bilo kakvo oboljenje, mora da ode ili kod doktora ili kod trenera koji to zna da proceni da li on može da radi te vežbe. Jer može da ima suprotan efekat. Da. Tako da treba se pre toga pripremiti. Recimo imam kolegu koji je fizioterapeut i on sad meni kaže, ako nisi trčao 20-30 godina, nemoj ni da počinješ da trčiš. Tvoja kolena to neće izdržati. Znači moraš jedno 6 meseci do godinu dana da pripremaš telo da bi mogao da trčiš. Da. Znači pri tome, da me ne shvate ljudi pogrešno, da malo potrčiš 100 metara nije problem. Mislim na ovo trčanje od 5-6 km pa nazad. Znači ovo što je sad popularno da se trči po Savi recimo. To ako ste se zapostavili, nemojte ni početi dok niste spremili kolena. Ili recimo neko nije skijao 15 godina i ode na skijanje, sigurno će povrediti kolena. U 90% slučajeva. Jednostavno, njegova kolena više nisu spremna na te pokrete. Nije više toliko elastičan i malo je, kako da kažem, zapostavljeno sve. Tako da treba sve to dobro ukombinovati, razmisliti o tome i pripremiti se. Znači, i ovdje sad kad pričam već o fizičkoj aktivnosti, ja kažem, znači, fizička aktivnost može da zameni svaki lek, svaki suplement, svaku dobru ishranu, ali ništa od toga ne može da zameni fizičku aktivnost. I ako ste fizički aktivni, živet ćete duže i živet ćete bolje. I znači ne treba preterivati, ali treba naći svoju meru. Jer jednostavno sve treba u životu tražiti harmoniju. Što smo stariji, drugčija nam je harmonija, što smo mlađi, drugčija je. Kad smo mlađi ne razmišljamo o tome jer nas ništa ne boli. Ali kad smo stariji počne da boli, onda počnete da razmišljate, a tad je za neke stvari treba mnogo više energije, vremena da bi se vratilo u normalu. Doktora, kako se vi hranite? Mislim, baš konkretno. Ja pokušavam sve.
kažem, znači ja imam problem pošto Probama. ja sam dugo vremena mnogo voleo da jedem meso jer je moj tata veterinar. U zadnje vreme sve manje jedem meso, jer mislim ne bi bilo u redu da ja sad pričam o antiinflamatornoj ishrani, a ja sam mesaroš. Drugo, znači, antiinflamatorna ishrana, da kažem, to je nama skoro prirodna, pošto je to mediteranska ishrana, mi smo tu blizu. Da, Znači, pre 30 godina smo bili ista država, ali tako? da. Tako da, nije ništa to ekstremno strašno. Jednostavno samo treba to doneti u svoju kuću, u svoju kujnu. U toj antiinflamatornoj ishrani napravio sam 7 jelovnika različitih. Znači imate jelovnik i za vegetarijance i jelovnik za ove sa našeg područja, i ima jelovnik neka japanska ishrana i kineska, odnosno istočna ishrana. Znači svako može tu da pronađe sebe šta hoće da primeni, znači koju hranu voli. Ali generalno ja se trudim otprilike da imam meso jednom nedeljno, jer mislim meni je to bila navika, ja to priznajem, mislim, kažem, u Većina mojoj ljudi je tako porodici je krenula, da, od sticajem okolnosti bio kult mesa jer je tata bio to što je bio. Ali znači, i pazite, moj otac koji je bio on je doživio 88 godina, mislim, uprkos takvom stilu života, odnosno ishrane. Jer uz to je on jeo i mnogo voća i povrća. Znači, ako vi to lepo iskombinujete, da, to može da bude jako lepo. da. Onda imam, znači, jelovnik po duginim bojama, što u stvari bi bilo najlakše ljudima da zapamte. Imate namirnice podeljene u 7 boja i svake grupe treba po 2 ili 3 namirnice u toku dana da se pojedu. I svaka ta boja je na određene organe deluje. Znači, tako da treba pronaći svoj stil života. Raznovrsno. Ali ja u zadnje vreme često radim autofagiju, i nekad radim postove od 3-4 dana, ono da mi se oporavi. Baš onako ne jedete ništa, samo pijete vodu. Pa ne jedem, znači nekad imam veće krize, nekad imam manje krize, ali trudim se da izdržim. Znači, i sad tu hoću da kažem nešto, znači kad sam pričao za vodu i za glad, da ste žedni, da ste gladni, znači imate prost test, a test kaže sljedeće: ako ste gladni, poješćete jabuku sa slašću. Znači, a ako ste žedni, onda ta jabuka nije toliko slasna. I što se tiče vode, ja sam osmislio to pravilo 3-2-1. Znači, 3 čaše vode ujutru popijete, 2 čaše pijete pre svakog obroka i 1 čaša pre fizičke aktivnosti, pre tuširanja, pre odlaska u krevet, i 1 čaša ako ste bolesni. Dodate na ceo dan. Znači 3-2-1. I sad će me svi pitati, to ujutru je previše. Znači ja ujutru popijem između 7 i 9 deci vode pre nego što jedem. Ja popijem 3 čaše od 3 deci. I to vam je posle onog mućkanja sa uljem najbitnije da uradite, jer toksini koji su prerađeni u toku dana moraju da izađu napolje. I jako je dobro ujutru da imate stolicu, jer i to je deo detoksikacije. I kad smo već kod stolice, znači trebali bi naš digestivni sistem bi trebao da radi tako da kad uzmete jedan obrok, recimo doručak, da istovremeno posle toga idete u WC. Kad ručate, da posle toga idete u WC. To znači da kad krene peristaltični talas, znači na početku ulazi, na kraju izlazi. Međutim, ovaj naš stil života nas je malo presekao tu. Znači, prvo, mnogi ne vole da obave to ako nisu kod kuće, pa im onda treba WC samoća, pa neki čitaju knjige, neki bulje u mobilni kad to rade. Znači, ima tu sad raznih priča, ali ono što mi radimo nesvesno, grickalice. Kad god uzmete nešto da jedete, a između obroka vi pokrećete novi talas. I kada bi sad taj talas pratio, to vi biste išli bezbroj puta u WC.
i mi ga tu negde presečemo. Znači, odnosno dolazi do zbunjivanja creva. Znači, ovaj prvi obrok još nije provaren, a ovaj drugi dolazi. I onda tu dolazi negde zastoj, znači, ne prolazi signal dalje. I tu je onda nastaje problem, djelomično nekad nastaju i zatvori zbog toga. A zatvor, kako da kažem, vi ako ne idete bar jednom dnevno u WC na veliku nuždu, u velikom ste problemu. Znači, već 2 dana ako niste išli treba dići alarm. Jer tu je onda mnogo toksina skupljeno i stvaraju se čepovi koje posle treba to progurati, da tako kažem. A ima nekih osoba koji ne idu i po 7 dana i po 14 dana. Znači, jednostavno to već nije normalno. Bože, Znači, treba ići jednom dnevno. da, kako To je ponosno minimum. A ovdje. najbolje bi bilo Evo, 3 puta. Najbolje bi bilo 3 puta. da, da. Doktore, kako da dođu do vas, ljudi? Pa mislim mogu da me googlaju, ja sam najčešće na Facebooku, znači to je. Ali sad idem na godišnji, tako da neću biti tu Dobro, 2 nedelje. mogu da vam pišu. Mogu. Da. Samo šta sam htio da kažem, znači imam ovo mi u zadnje vreme mi predstavlja opterećenje vremensko. Mnogi pišu, kaže, doktore imam ovo, ajde da mi daš savjet. Znači jedan moj savjet ti neće reći ništa. Ne, i to nije u redu, da vam kažem. Ja mislim, nešto ako je baš hitno, vi naravno lekar ste, nećete da ostavite takvog čoveka. A ne, ja dam odgovor, ali uzimam i mnogo vremena, a neće dobiti Ništa, ništa. da, Jer moraš se posvetiti sebi. da. Znači, to je nešto što ljudi ne shvataju. Znači, ja sam sad, imao sam i jednu objavu nedavno. Znači, najgore je kad ti dođe ovako s papirom i kaže, ja mi protumači rezultate. Na brzaka. Ja studirao 10 godina da ti na brzaka tumačim rezultate. Znači, i šta dobiješ od toga što ti na brzaka kažem da ti visok holesterol? Da, da. Mislim, dao sam primjer. Da, da, da. Tako da, mislim, ljudi ne shvataju, znači treba fino da sednemo da razgovaramo i pazite, ako neko ima stres, ja to ne mogu na osnovu pitanja, nekad se to može zaključiti, ali to je teško. A ako ne rešavaš stres, sve ostalo je na jako dugačkom štapu. Doktore, sledeći put kad pričamo, koja bi tema trebala da bude? Šta vi trenutno najviše izučite? Pa ne, ja sam trenutno pravim kurs o limfi, fasciji i intersticijalnom prostoru. To je trio u kome se dešava bolest, odnosno zdravlje. I taj trio mora da bude zdrav. I mislim da je tu treba baciti fokus. Znači, pored toga, znači, naravno, detoksikacija je uvek popularna i treba i o njoj razmišljati. Znači, a to je u sklopu ta 3 ima i detoksikacija. Mislim, i ova inflamacija o kojoj smo pričali, to mi je sad trenutno najaktuelnije, da tako kažem. Sledeći put ovo što ste rekli, jako. Pa da, ali pazite, znači i limfa, ako krenete u limfu, treba vam antiinflamatorna ishrana. I ako imate dijabetes, treba vam antiinflamatorna ishrana. I ako imate metabolički sindrom, treba vam antiinflamatorna ishrana. I kardiovaskularne bolesti, treba antiinflamatorna ishrana. Znači, šta god da krenete, treba vam to. Znači, možemo da pričamo 1000 tema. Znači, to su jednostavno, jer treba pokriti celo telo. Da. Doktore, hvala vam. Molim. Nadam se da će što više ljudi da se okrene sebi, što kažete potrebno je vreme, ali ja to od danas, kad čuju da počnu polako, pa malo po malo da... Najbolje je bilo juče, ali ako već nisi juče, onda da. Ako nisi juče, sad, da. Hvala vam puno. Hvala vama i pozdravljam sve i nadam se da će da uživaju u danu, jer treba uživati u danu i u sadašnjem trenutku. To je sve što imam. Hvala vam, doktore. Prijetno bilo i ovo sve. Doviđenja.